Gde ste bre ljudi? Danas snimamo pitanja I odgovori. Odgovori! Treća epizoda. Kako ove treće? Treća, danas sa Treća sa epizoda. nama je Serbian Full HD. Milan Games HD. I Troja TV! Dobrodošli u ovaj... Jeste, gospodo, znači to smo mi. Pošto će ovaj klip biti na Serbian Full HD, to jest na mom kanalu, ostavit ću vam link u deskripciji od Daj. Milan Games HD i Troja TV. Da počnemo sa pitanjima. Troja HD će da čita. Daj, A nemo da izvadimo i naš Samsung Galaxy S5. S3, S2. S2. Ja ću u sredinu, može. Ne možeš, gospodo. Ajmo, čitajmo. Pa. Ajde, idi be ti tamo, ja ću. Ajde, Ajmo sad da čitamo. Živojin Duin pita koliko imate ukupno subscribera? pa kad moj Pa on ne izračunam zna 60, Da pogleda na našem kanalu. Sigurno nije prijavio na naš kanal. Sram ga ja bilo. sam kanal. A ovako, ja imam Nećemo reći. Ja. Pogledajte na našem Pogledajte i kanalu. prijavite se bre, šta je ovo? Snimam Minecraft GTA 5 i sve ostale igre. I ja sam snimao Minecraft, Coca-Cola. Bravo ti, bravo. Da, baš poslije. Šta si ti snimao? Ja sam snimio, ja sam snimao gameplay, obično gameplay i ne odvajam se od gameplaya. Nego udari. I ne odvajam se od gameplaya i nadam se da ću u ostatku mog YouTube kanala snimati gameplay. Treće pitanje. Marko Mladenović pita, da li ćete igrati Minecraft preživljavanje u troje i tako to? Dok meni ne stigne nov laptop, to nažalost neće biti, možda će snimati Troja TV i... Jeste, to je tačno. Možda će snimati, Milan, ali meni kada stigne nov Igrat ćemo, ali Dobi, verovatno uskoro neće. za oko nekoliko dana vidjet ćete taj klip. nekoliko mjeseca. Ne, nekoliko mjeseca. Nekoliko godina. Mjeseci, godine. Nema kompjuter da te znaš glupo. Imam kompjuter, ali Lažeš. radim i Minecraft. Znate, Govedo brate, jedno mi smo pijano. poznati youtuberi. Šta da kažemo? Sad smo ga skupili s ulice, bio u kafanu pije Naš. pivo. Šice ima posluju. Ako niste znali, mi sada snimamo Ne, napolju. stani, sada ćemo uraditi jedan selfie. Ajmo, dođite ovdje, drugari. Selfie! To je tribine. Da, već isključio ovo. Idemo na sljedeće pitanje, samo da uđem na Facebook. Mala je bomba. Kada prošeta gradom, kad je vidim taj da dođe da mi zapravo. Mrzimo. Šta mrzim? Koliko je da neće vidiš na kameru. Mrzimo ga. To para pa. Kad mi neko prekine klip. Znači, klip je original, brate. Evo, sljedeće pitanje. Ne znamo da li će klip biti HD, ali nadamo se. Stefan Lukić pita, šta mrzite kod vas? Jedan kod drugog. Ja mrzim kod Milan Games HD, ja mrzim što se ponaša kod drugira. Kod Troja TV. A kod Troja TV mrzim što se stalno udara. Dosta. Sad Troja TV što misliš o nama? Ne. Ne, nema. Kod Serbian Full HD mrzim što dečko ne zna da snima klipove, znači kamera mu koči i sve onako. I dečko znači onako glup. Ne može snima Minecraft, ne može ništa. Kod Nikole mrzim... Kompjutra me moramo sigurno oko gigabajt. Kod Nikole mrzim zato što laže, mnogo laže, iskreno vam kažem da mnogo laže. On može da kaže da će danas snimati Minecraft, a snimat će ga možda za jednu deceniju. Za 2 mjeseca. Lepo si gotov. Da li ćete danas pratiti Juventus i Barcelona? Za koga navijate? Za koga Za navijate? u komentar. Dajte like! U komentar! Dajte like za Barcelonu, Dajte like za Juventus. dislike za Juventus. Dajte like za Juventus, Znači dislike lajkujte oba tima. za... Što se vidimo, zebalve. Ja se vidim. Crni. Idemo dalje. Sljedeće pitanje. Ali... Sljedeće pitanje. Koje telefone imate?
ovako. Huawei sa kojim On će- danas snimamo. Ne. Mislim, sada snimamo. Dobro, ovo je Huawei, naš originalni oficijalni partner kojeg nam pomaže da snimamo naše originalne klipove. Ali ne znam da li će biti HD jer ovaj snimak malo koči, vidite dok pomeramo ruke snimak koči. Da, Trebali smo da previše snimamo koči. sa zadnjom kamerom, ali nema veze. Jebi ga. Jaki smo mi. Evo ovako, ja imam, Sram te bilo. Mušite sam da... taj, Evo, ovo je moj. Stari. Ovo je moj. ja Laže. imam Samsung Galaxy Laže. S5, Ne znači vidi se, original laže. telefon, Laže, vidite ga, vidite ga. to je S2 i to je moj telefon. Ne, ovo je moj dečko, znaš kako sam ga kupio, bre. Laže. 450 euro, bre. On ima tablet. Ukradu Kako bi bank. to, bre? Vivax. Kako se otvore, kako ne otvorite ovaj telefon, znači, vidite ova sličica. Ne, ovo je kineska, sad ćemo da ga otvorimo. Kinesku radnju! Ne koristite kinesku! Ljudi! Ne koristite! Se šoraju oni tamo. Ljudi, ne možemo da ga otvorimo! Sad će ga... Wow. Ljudi, neka se šoraju tamo, neka se šoraju tamo. Ja ću da se Ljudi, oni se tamo šoraju. Pogledajte kako se oni šoraju. Ne, nismo. Okej. Evo ga, odiš tu njega! Ne moraš da budeš! Laže. Samo da kažem. Milan. Model 9100 SSR i 9100 Milan. SSMH Made in Korea! Korea, bratko! 8 megapiksela. Fake. Is fake. Milan ne snima svoje klipove. Šalim se. Hvala na gledanju, momci!